Sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Markom Đurićem, razgovara Teodora Vasiljević. Teodora, šta će biti tema o kojima će predsednik govoriti? Roksanda, iz najave koja je upućena medijima može se zaključiti samo da će biti govora o Kosovu, Srbiji i regionu. Više detalja o tome ipak čućemo od direktora Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju, Marka Đurića. Gospodine Đuriću, evo i danas se pojedinim medijima najavljuje da u septembru predsednika očekuje diplomatska aktivnost i da bi tu negde možda moglo da se reši, da se dođe do nekog rešenja statusa Kosova. Imate li vi nekih naznaka, možete nam kažete više detalja o tome? Pre svega, dobro jutro ili dobar dan svim našim gledalcima. Sinoć smo do kasno sa predsednikom se bavili pitanjem Kosova i Metohije, razmatrali aktuelnu političku i bezbednosnu situaciju u svetlu današnjeg obraćanja predsednika i nema nikakve sumnje da Srbiju očekuje velika borba za ostvarivanje i zaštitu svojih interesa u našoj južnoj pokrajini. Nema nikakve sumnje da će ta borba biti izuzetno teška, izuzetno složena, jer sa jedne strane imate deo međunarodne zajednice koji smatra da Srbija ne treba ništa da dobije na Kosovu i Metohiji u teritorijalnom smislu, koja smatra da Srbija ništa u političkom smislu ne treba da dobije, jer smatraju da je to pitanje zaokruženo već 2008. godine, kada su oni našoj južnoj pokrajini i dali i priznali nezavisnost, između ostalog i na osnovu nekih gluposti koje su neki naši prethodni političari radili. I sa druge strane, jasno je da će to biti teška borba i po tome što vidite da i u Srbiji, nažalost, ima mnogo onih koji smatraju da Srbija ne treba ništa da dobije u teritorijalnom smislu na Kosovu i Metohiji, koliko god vam to apsurdno zvučalo. I sve je više onih koji, tobože napadajući ideju razgraničenja, zapravo zauzimaju isti identičan stav kakav možete da čujete od Hašima Tačija, Ramuša Haradinaja, koji, podsjetiću vas, iz dana u dan ponavljaju da razgraničenje, odnosno mogućnost da Srbija, recimo, dobije ponovo da vrati sever Kosova i Metohije, da to vodi novom ratu. I to čujete od pojedinih ljudi i sa srpske strane. Nažalost, vidimo da su se i pojedina lica sveštena umešala, uzela sebi za pravo da se umešaju u politiku. Moram da kažem da lično smatram da niko nema, kao što niko nema monopol na državu, tako niko nema monopol ni na crkvom, niti bilo koji pojedinac može da kaže da predstavlja celu crkvu ili samu crkvu, a ponajmanje da je zloupotrebljava u političke svrhe, i to na isti način, nažalost, i na istim linijama na kojima to čine i neki ljudi koji smatraju da celo Kosovo i Metohija treba da bude nezavisno. Što se tiče današnje konferencije, možete da nam otkrijete o čemu će još danas biti reći? Šta će predsednik danas reći na toj konferenciji? Pa mi možemo da očekujemo da će predsednik Republike, upravo u svetlu ovoga svega što sam malo pregovorio, u današnjem obraćanju celoj javnosti Srbije, domaćoj i međunarodnoj javnosti, izneti i neke obrise onoga što ćemo raditi kao država narednih meseci, naših pozicija, naših ideja, naših predloga, neke elemente. Naravno, mnogo razgovora nas očekuje u narednom periodu, mnogo borbi, i zato vam kažem, najapsurdnije i najsmešnije mi je prvo što vidim da i danas nema izvinjenja od onih koji su tvrdili da postoji dogovor, krvavi dogovor između srpskih vlasti i Albanaca, da se izvrši zločin nad našim narodom. I danas kad smo videli da je to bila još jedna u nizu laži koju su ponavljali i neki takozvani opozicioni lideri od Jankovića, Đilasa, Jeremića, do, nažalost, rekao sam, i nekih ljudi koji se sebi uzimaju za pravo da se predstavljaju kao verski predstavnici, danas kada vidimo da toga nije bilo, nema ni izvinjenja sa njihove strane, već nastavak svakodnevne kampanje laži, i toga ćemo da vidimo sve više. I zato vam kažem, ovo će biti teška borba i na međunarodnom planu sa onima koji su za nezavisnost Kosova, ali, nažalost, i sa nekima u Srbiji koji žele da Srbija ne dobije ništa. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru.